Zdravo svima, evo nas na poslednjem delu Hipkona za danas. U pitanju je panel informisanost u doba korone. Sa nama su naši panelisti. Ja ću morati čak da pročitam njihove najave, da se ne izgubim u silnim titulama koje imamo danas sa nama ovde. Dakle, danas je tu sa nama, samo da vidim da li se vidite, Jovana Gligorijević, koja je boginja sataraša, gospodarica šargarepe i vojvotkinja od paprike, u slobodno vreme urednica u Vremenu. Zatim, tu je sa nama Uroš Nedeljković, advokat koji se bavi pravom intelektualne svojine, medijskim i IT pravom. Ovo je napisano na ćirilici, ako niste čuli mom glasu. Sloboda Marković, tehnički savjetnik za digitalnu upravu u programu Ujedinjenih nacija za razvoj, odnosno UNDP-u. I poslednja, ali ne zapravo poslednja, Jelena Ožegović, koordinatorka za direktnu podršku i program akceleracije medija, koji treba da im pomogne da unaprede svoje poslovanje, testiraju i razvije nove izvore finansiranja Piri Thompson fondacije. Doručku je sataraš, ruča bećarac, a večera mešavina ostatka. Sa nama je također naš moderator Ninoslav Rupić, koga svi znate sa početka, pa samim tim i svečano zatvara današnji dan. Izvolite. Dobro, jel radi? Radi, odlično. Pre nego što počnemo i pre nego što vas uvedemo u panel, hoću da se zahvalim svima koji su ostali i svima koji nas i dalje prate. Što se pravila za ovu diskusiju tiče, ona se najviše odnose na paneliste, jel tako, ali i na publiku. Naravno, očekuje se da nastavite da postavljate pitanja. Može i uživo, možete i da nastavite preko aplikacije. Za vas napomena da su ovi mikrofoni non stop uključeni. Nismo mogli da priuštimo situaciju. Nismo da se svađamo među sobom. Pa, ono, čuje se. Znači, sataraš. Da, ako vam je ostalo malo bećarca ili sataraša u ustima, čuće se ako žvaćete. Dakle, zbog epidemije nismo hteli se da odemo mikrofonima, tako da je non stop su otvoreni kanali, što stvara problem upadanja u reč. Pa vas molim da se to ne dešava. Znam da ste svi vi ovde jako fini i da ste navikli na sekvencijalnu Twitter diskusiju i da to probamo da sačuvamo i ovde, ali ukoliko imate nešto važno da dodate i dobacite, takav je život. Mi smo zaboravili kako izgledaju parlamentarne debate, tako da jeste, okay. Jeste. I ovo je jedan panel posle dugo vremena i možda dugo vremena, nadam se da nisam u pravu, neće biti sledećeg, ali vidjet ćemo. Tema današnjeg panela je informisanost u doba koronavirusa. Izabrali smo goste koji zaista imaju jako validne inpute na tu temu i razmišljanja koja nisu preterano konvencionalna i nije ono na što smo navikli u svakodnevnom životu i na širenje panike i na insistiranje na nekim pravcima razmišljanja koja su, ajde da kažem, svakodnevna. Ovi ljudi zaista imaju šta da kažu i nadam se da ćete to čuti u narednih, ajde da kažem, 45 minuta do sat vremena, komotni smo da malo produžimo, postoje poslednja sesija. Primetili ste poplavu različitih informacija od marta pa nadalje. Te ovo je u redu, te ovo nije u redu, te ovaj broj zaraženih imamo, te onaj broj, pa smrtnosti, ovakva smrtnosti, onakva. Informacije dolaze koje su oprečne, koje su problematične i na osnovu kojih mi moramo da odlučimo kako ćemo se ponašamo sa svojom porodicom, sa svojim ljudima, pa i sami sa sobom. Svako od nas ima priču o nekome ko je tokom ove korona krize, ajde da kažem, malo zglajznuo, izgubio razum ili pretaru svojim reakcijama i imamo priče ljudima koji su preopušteni i koji čak tvrde kako epidemije nema, kako korona ne postoji i naravno do onih 5G Bill Gates ekstrema koji su, ajde, više nisu toliko fringe nego su mainstream i ljudi za koje nikad ne bih poverovao da bi tako nešto mislili, imaju te teorije kao potpuno prihvatljive. Zapravo, želimo da razlučimo kome da verujemo i kako da se ponašamo u poplavi informacija koje dolaze sa svih strana, najviše naravno sa interneta i masovnih medija. E sada, ja ovde naravno imam listu nekih formalnih pitanja koje sam se trudio da pripremim, što ne znači da neće biti nekih spontanih upadica s moje strane publike ili da nećete nečime inspirisati razgovor u nekom drugom smeru, pa hajde da krenemo od onoga što sam zapisao. Dakle, između panike i ležernosti, između tradicionalnih medija i interneta, podelite sa nama strategije kako da ostanemo informisani i kome danas uopšte verovati. Uroše, da li bi ti krenuo? Krenemo s leva. Ajde s leva. Ne treba verovati nikome, jednostavno. Ne zato što je to neki stav, nego jednostavno vreme je tako došlo da zvanične informacije mogu doći samo iz zvaničnih institucija, a ako zvanične institucije, na primjer, kriju podatke, kako mi možemo znati šta je istina, šta nije, ali tako koji su podaci pravi. Ne postoje sredstva da se sazna broj obolelih,
pravi broj obolelih i uopšte šta je pravi broj obolelih, to su samo uglavnom pretpostavke ljudi koji su došli se testiraju. Meni je zanimljivo bilo kada je počela otprilike recimo korona nešto krajem februara, zvanično se priča o njoj, pa kad su krenule, kad je krenula baš pandemija, prateći tada šta se deša što kod nas, što u svetu, primetio se jedan trend, na primjer, da sve države koje su zavisile od turizma i zavise od turizma inače, imaju nevjerojatno mali broj obolelih, što je malo, gledajući, nemoguće, s obzirom su ljudi skovani od istog materijala, da su granice bile otvorene, da se putovali, da su čak negdje i ostale otvorene granice. Odmah tada mi je bilo malo sumnjivo da tako mali broj obolelih postoji, jednostavno u nekim državama. Nemoguće sad u Hrvatskoj da ima, ne znam, toliko nizak broj, ako nas toliko visok, u Grčkoj toliko nizak, a u Makedoniji koja je 100 km gore, da se svi raspade od korone. Na kraju krajeva ispostavilo se negdje da su to bile različiti uzorci, drugačije se merilo, što se na kraju evo i danas pokazalo kad je prošla sezona, odjednom su brojke pandemija, koliko raste, koliko skače. Isto ima Gruzija koja je jedan dan rekla da nema nijednog broja oboleloga, zapravo to oni od turizma žive, imaju više ono, posjetilaca nego broja stanovnika. Tako da to se bilo zanimljivo pratiti. Zemlje nisu koordinisane, ne postoji način na koji se može to utvrditi. I sad šta čovjeku ostaje nego da ne vjeruje nikome, jel tako? S druge strane, mediji, neki žive od toga koji su, ajde da kažemo, komercijalni, nazovimo ih tako, sad žive tako što će svaku informaciju napraviti senzacijom, jel tako? S druge strane, postoje mediji koji će naravno izmišljati informacije, jer je to način, jel tako, da dobiju veću preglednost. I to je zapravo, pandemija samo ubrzala neke trendove koji su postali, zapravo za sve je pandemija ubrzala neke trendove u svetu koji su postali za jedno možda 5-6 godina. Mm-hmm. Tako da se pojavilo onda veliki broj lažnih informacija, ljudi su masovno krenuli da koriste društvene mreže, čak i onima kojima je ono, bilo dosta svega i prestali su koristiti društvene mreže, svi su se zakuvali društvene mreže, pogotovo za Twitter koji je bio, na primjer, zaboravljen za mnoge. Odjednom se pojavili tako neki koji su u panici. Ja se sjećam kad dok su ono čekala korona, pa je bilo ono, ljudi piju antifriz, ne znam šta su radili, sve dezinfikuju, idu, peru, operu cijelu kuću, onda operu opet, kao kuda im ušla korona kroz odžak, mislim, ne znam. I ja sam tako imao nešto, sam pisao kao je prvi slučaj zabeležen, ovdje nije, zato što ne znam, i tako sam nešto lupetao. Me je zanimalo kako taj strah funkcioniše i to je nevjerojatan taj strah koji kod ljudi se za bolest za koju do tada niko nije zapravo znao, zvanično se nije znalo. Ti podaci su, znate kako, predstavljeni su podaci tako, ne znam, period inkubacije od 5 do čak 14 dana, ali niko ne kaže da je 1% tih 14 dana, nego da je kao, i onda su ljudi držali tako u nekim karantinima i to se utiče na psihu. Tako da ja pretpostavljam da će posljedice svega ovoga, ne samo našeg vanrednog stanja, nego uopšte tih zaključavanja što su bile u drugim državama, osjetit ćemo tek za 4-5 godina, da. Analogno sa onim što nam je bilo lepo dok su nas bombardovali, jer smo super igrali karte ceo dan i šta smo radili, i onda se posle toga iskazalo za koju godinu, gdje su svi odjednom samo popustili ventil i počeli da rade gluposti. Da. Jovana, ti imaš perspektivu rada u medijskom sektoru u Nedeljniku Vreme. Mm-hmm. Da li ti veruješ nekome, osim naravno svom Nedeljniku? Pa znaš kako, mislim, jedno od osnovnih načela postulata medijske pismenosti koje ovdje, s kojim slabo stojimo, jeste da se ne informišeš iz samo jednog izvora i da ne možeš da slepo veruješ samo jednom izvoru, bilo da si novinar, mislim, ima ono čuveno pravilo druge strane ili dvostruke, zapravo bi trebalo bude trostruka provera, da ne smaram sad, ali naravno da nikome ne verujem slepo, pa ni svom Nedeljniku, zato što prosto uvijek postoji faktor greške i mogućnost da neko nenamjerno pogreši, pogrešno protumači podatke, informacije ili tako nešto. Kada je o pandemiji reč, dakle, mi evo sada zapravo saznajemo, odnosno potvrđuju se sumnje koje su tu od početka jula, odnosno kraja juna, početka jula, da brojevi koje gledamo nisu tačni. Kako je do te greške došlo je vrlo bitno pitanje, ali gledamo to koliko se zapravo kod nas, kada baš kad pričamo o tom verovanju ili neverovanju, ti veruješ ili ne veruješ da je neko stanje stvari činjenično tačno ili nije. Ali mi više ne razgovaramo o tome, nego na to nadograđujemo nekakvo značenje, pa sad jedni politizuju,
što možemo da vidimo, i tvrde da nikada nisu lagali, iako niko nije rekao da lažu, nego prosto da brojevi koje smo gledali nisu tačni. Ako je do greške došlo, hajde pričamo o tome ko je pogrešio, ne ko je pogrešio, nego kako je do te greške došlo, pa da je ispravimo, pa ko je pogrešio, nek se izvini, ajmo dalje sa životom. Sad, kada je sama pandemija u pitanju, vrlo je bitno i da raščlanimo u šta mi imamo mogućnost da verujemo. Mi imamo mogućnost da verujemo samo u ono što nam se u formi informacije plasira. Ono što ne znamo tu, ne raspravljamo o tome da li verujemo ili ne verujemo. E sad, da li su nam sve informacije koje dobijamo relevantne i da li je to bitno, i to je isto veliko pitanje. Ja se recimo od početka pandemije i od početka ovih konferencija za novinare koje se održavaju svakog dana, gde nam u nekoliko kategorija razstavljaju podatke, pitam zašto je nama podatak o broju ljudi na respiratoru podatak od javno, odnosno informacija koja je u javnom interesu, kad je to nešto što se menja iz sata u sat na ono na mikronivou od bolnice do bolnice. Naravno, sad tu možemo da nadogradimo tumačenje, zato što smo imali strahove. Pa to, koliko ima težih slučajeva, to zavisi od individualnog stanja organizma, nema nikakve veze sa epidemiološkom situacijom. Ali u čemu je u stvari kvaka? Dakle, mi smo u ovu celu situaciju ušli u strahu da Srbija nema dovoljno respiratora. Pa su onda respiratori opet postali polje političke kampanje i propagande, pa su dovlačeni odavde, odande, sad ono veliko je pitanje da li su standardizovani za priključke u našim bolnicama i tako dalje. I mi svakog dana gledamo koliko ljudi na respiratorima. Ja stvarno vidim oko sebe ono starije ljudi koji su, skočio broj ljudi na respiratorima. To ne znači ništa, to ne znači da je virus mutirao pa postao opasniji, to, dakle, u epidemiološkom smislu on ne znači ništa. Dakle, imamo te činjenice koje možda i jesu zaista tačne, nemamo nešto mnogo razloga da njih ne verujemo, ali nisu u suštini, kad pogledaš, nisu bitne, a s druge strane nam se prećutkuju one koje jesu bitne. I imamo taj paradoks, od kako je Birn objavio taj tekst da sa bazom nešto nije kako treba, da mi više ne govorimo o broju testiranih, broju zaraženih, nego zvanično je zaraženo toliko i toliko. Zvanično umrlo toliko i toliko, i to zvanično, što bi trebalo da uliva poverenje, je kod nas izvrnulo značenje i zapravo predstavlja ono psihološku ogradu novinara koji te informacije prenose. Tako da ono kome verovati, u principu ja ne bih rekla ne verujte nikome, nego bih rekla ono proveravajte iz više izvora i dobro promišljajte, analizirajte i razmišljajte, ali ovo što ja preporučujem ljudima zahteva određene veštine koje nažalost ogroman broj populacije nema, a nije njegova krivica, to jest njihova krivica što to nemaju. Okay. Slobo, ovde smo se dotakli, mislim, kako se pitanje razvijalo, i toga, i tog traženja informacije, jel tako? Često se potraga za informacijama, pogotovo tamo gde je njihov izvor, a to je često, nažalost, pošto su centralizovane, do njih se dolazi kroz političke strukture, se posmatra kao subverzivan čin. Dakle, kao akt agresije na onoga ko te informacije dostavlja. Ti kad ih tražiš, ti si protiv vlasti, ti si protiv Srbije. Na koji način se, uz naravno dodatak ovog pitanja koje je još uvek aktuelno, boriti protiv toga? Kako doći do pravih informacija ako je sama potraga za njima izdaja? Pa znaš što, teško je dati neki normalan odgovor na to, zato što... Hakujemo bazu. Zato što je, kako kažem, ti moraš da, posebno u ovakvim situacijama epidemije, moraš da imaš neki izvor, kako kažem, što pouzdanije istine. I taj izvor ne mogu da ti dam ja. Taj izvor može da ti da neko koji je u bolnici ili neko koji je u laboratoriji. I ti zavisiš od toga. Ako oni ne objave tačne podatke, mislim, mi smo ga ugasili. I ako ti tražiš podatke, oni kažu ne damo ti podatke, opet smo ga ugasili. Ali to je ta jedna adresa. Znači, ne možeš sad ti da ideš, pa nemam pojma, popisuješ ono, znaš, niti imaš pristup, niti možeš, niti razumeš, niti znaš. Znaš, nisi ni povezan uopće u krajnjoj liniji u ceo taj sistem. I ta cijela stvar sa objavljivanjem podataka, pošto sticajem okolnosti mi imamo projekat u okviru koga radimo već godinama sa državnim, raznim državnim institucijama i motivišemo ih da otvaraju podatke u stvari. Mogu da kažem da je ova cijela situacija u stvari, kako kažem, dobra, naše ogledalo u stvari. I da je ova situacija sa koronom mene podsjećena bilo koji manje više svaki drugi sistem e-uprave koji mi imamo u zemlji. Da ti imaš situaciju u kojoj kad se desi neka ovakva kriza,
ti pretpostavljaš da postoje institucije koje bi trebalo već, ne znam, institut za javno zdravlje, oni postoje, ne znam, 100 godina poslednjih. I kao ti pretpostavljaš tu postoji nešto, da tu, znaš, kao funkcioniše nešto, imaš neke protokole, sve se to prikuplja, sve je to okej. Okay. On se ispostavi da tu stvari nema ništa. To ono kao zombi, mislim, kao kažem, ne zombi institucija, ali prosto ti sistemi ne funkcionišu kako bi trebalo. Nisu dorasli ovoj situaciji. I ovaj, onda imaš, znači, podaci kod njih nisu dolazili. Ili bar nisu bili u onom kvalitetu kome treba. Ili nisu svi bili povezani u taj sistem. Jer u tom sistemu imaš laboratorije koje rade testove, imaš COVID ambulante, COVID bolnice i svi oni moraju da pošalju podatke u taj sistem ovaj, na jedno mesto, znaš. Onda je to problem što ti u stvari nemaš jedno mesto. Znači imaš bolnice koje imaju svoje informacione sisteme, imaš taj sistem koji su onda uspostavili, koji se zove COVID-19, u kojoj je bila ideja da se sad kao, pošto u njemu imaš i laboratorije i COVID ambulante i bolnice, da se tu u stvari, da tu bude jedno mesto za smeštenje podataka, ali kad ti pogledaš kako situacija stoji na terenu, ti sad imaš, na primjer, nekoga u bolnici X koji treba sad da unosi podatke na dva mesta. Znači, on treba da unosi sistem i u svoj sistem bolnički u koji on je navikao da radi i radi u njemu, a treba da unosi te iste podatke na drugo mesto. I onda imaš situaciju da kada treba da objaviš nešto, imaš podatke, dobiš faktički, ne znam, podatke iz dva izvora. Znači, jedan ti je iz tog COVID-19 sistema, jedan ti je ono što ti daju bolnice. I to kao, i sad, to je verovatno poreklo one famozne kolone koje se zove potvrdilo Ministarstvo zdravlja. Tu, verovatno, neko postoji koji sad uzme tu pa gleda, pa kao, vidiš, Beograd ne valja ovde, uzet ćemo Beograd odavde, znaš. I sad problem je u tome što ti kada uzmeš tako, ne znam, nakaradno sklopljen skup podataka i objaviš ga, znaš, to nisu podaci iz jednog izvora, nego je tu, kako ti kažem, ono, neko tu pravio neki miks. Sataraš, da ne kažem, da. I, ovaj, i tu imaš, tu je pod broj jedan problem, što onda ti tu ne možeš prostim matematičkim i logičkim operacijama potvrdiš validnost svega toga. Znači, kao koliko smo imali testiranih, koliko smo imali hospitalizovanih i, na primjer, da li imaš, ako si hospitalizovao x ljudi, da li na kraju imaš u zbiru onih koji su umrli i otpušteni jednak broj, razumeš, kao, ili nemaš. E, ovaj, to je potpuno nemoguće uraditi, znači, nemoguće je dobiti to. I ne postoji nijedan skup podataka, a posebno od ovih javnih podataka koje sam ja video, a za koje možda kažeš kao da, ono, da su validni u tom smislu. I to je, ali to je opet jedan samo sloj tog ludila. Ti kad pogledaš šta znače te kolone, ti vidiš da je i to veliki problem, zato što, pazi, u teoriji, ono, kao u informatici, ti moraš da imaš za svaki podatak opis njegov, šta on znači. Znaš, da imaš, ono, statistika kaže da moraš da imaš metodologiju za svaki, objašnjenje metodologije kako si ti došao do tog podatka. Šta znači aktivan slučaj, znaš? Da li je to, nemam pojma, osoba u kojoj je uspostavljena dijagnoza ili osoba koja je hospitalizowana? Test, znači, jesu tu ulaze PCR testovi ili serološki testovi? Darija Kisić kaže jedno, Kon kaže drugo. Ovaj, izvini što te prekidam. Jednom jedno kaže jedno, pa promeni, pa drugi put... Pa drugi put kaže drugo. Sami sebe. Ali ti imaš tu kolonu i sad piše tamo, znaš, kao broj testiranih. I tebi, znaš, 9 meseci niko ne kaže kao, znaš, šta bre to znači i šta tu ulazi. Ovaj, po uredbi vlade i po pravilima trebalo je da se objavljuju podaci na nivou lokalnim samouprava koji su jednom nestali 10. juna. Trebali su da se objavljuju podaci disagregirani po polu. To je prestalo da se objavljuje i pre tog 10. juna. Pa je onda neko uzeo neki verovatno stari template, pa je tamo negde krajem jula meseca objavio podatke disagregirane po polu, pa kad ti pogledaš tamo na COVID-19 data GovRS, vidiš ovako podatke koji idu do kraja maja, pa onda nastavljaju jednog dana jula i onda opet nema ništa, razumeš? Mislim, potpuno ludilo. Tako da, ovaj, da ne pričamo recimo o onom slučaju koji je bio sa kolonom koja se zove izlečeni, koja se verovatno nisu bili izlečeni, nego su to bili ljudi koji su otpušteni iz bolnica. Ili možda ne. Da. I onda ti vidiš ono kao do jednog dana ide normalno i kao raste normalno i onda jednog dana kao skoči za 2000. I onda nastane skandal, šta se tu desilo, niko ne zna šta se desilo i od sledećeg dana prestane da objavljuju tu kolonu. I kako ti kažem, znači to ti je sve, pokazuje ti kako stojimo
i sa našim sistemom, i sa zdravstvenim sistemom, i sa našom sposobnošću da uopšte prikupljamo podatke, i da obrađujemo podatke, i da ono metodološki kao predstavimo, znaš, na jedan razuman način. I u takvoj situaciji, ako pitaš kome da veruješ, ja bih rekao da su ti podaci gotovo pa neupotrebljivi. Znači, mi smo se sveli sa situacije kao kad bi rekao, znači ti pogledaš telefon i vidiš danas je 25 stepeni. Ti više ne možeš da kažeš danas je 25 stepeni, nego ti zavisiš od toga da ćeš da pozoveš nekoga i on ti kaže, slušaj, ja sam danas čuo troje mojih drugara je fasovalo koronu. I ti kažeš, bre, pa kao, juče sam čuo da je još dvoje fasovalo. Što znači da je situacija gadna, razumeš? Znači, od situacije gde možemo da kažemo da je napolju temperatura minus 10, došli smo do situacije u kojoj kažemo napolju je veoma hladno, razumeš? Znači, mi ne možemo kažemo, znaš, kao... Sve stvar, ono, utiska i nema prave metrike. I sad ti zavisiš bukvalno od toga, ono, kao, raspitaš se. I ako vidiš ono da ono, sve više ljudi oko tebe je čulo da se neko razboleo, to je vjerojatno moment kad treba se zatvoriš kući. I kao, eto, to je ovaj... To je situacija trenutno. Jelena, situacija je stvarno toliko beznadežna da mi kao građani nemamo nikakav kapacitet za nadzor tih podataka ili za uspostavljanje validne metodologije za prebrojavanje. Običnom čoveku to zvuči prilično jednostavno. Ok, imamo sve bolnice koje primaju pacijente i sve ambulante koji ih testiraju. Svi oni treba na jedno mesto da ubace podatke za taj dan, koji su, ajde da kažem, dogovoreni unapred, šta je relevantno. Broj obolelih, broj preminulih, drž ne daj. I to se sve sabira na jednom mestu i to su uspeli da pokvare. Ne samo što su to uspeli da pokvare, nego što se nije ni znalo koje sve funkcionalnosti COVID-19.rs ima. Aha. Znate, za slučaj da je neko se testirala i onda čisto bilo radoznala. I to mi kao, kako nam nije to palo na pamet, da probamo se pretražimo na tom sajtu i našli je rezultate. Tako je. Te samo procene, pa ukucaš onaj lib broj, valjda, i žene izašle rezultat testa. Da. Ali, kako vam kažem, jedino što nam ostaje jeste da budemo radoznali na taj način i da pokušavamo da bušimo sistem, mislim. Ne u smislu da ga rasturimo, ali kao, čekaj, ajde da vidimo do kojih granica besmisao može da ide. Da postoji funkcionalnost da koju javnost ne zna, da ti prvo ne znaš da li su tvoji, mislim, prosto tvoji privatni podaci su, jeli, na izvolte, po milioniti put u ovoj zemlji i u regionu. Ali ne mogu da kažem sad kao ne verujte nikome i beznađe skroz, ali pokušajmo da budemo radoznali i kreativni u celom ovom haosu da bismo sačuvali sopstveno mentalno zdravlje. Čini mi se da je to možda jedino što sad možemo i to čitajte što više iz što više moguće možete izvora. Jer prosto konzumiramo vesti, konzumiramo sadržaj, mrzimo ovu sintagmu, ali moramo na ovaj način da je upotrebim. Toliko brzo mi skeniramo, ne čitamo ništa do kraja, u malo toga se udubljujemo. Tako da ako vas već interesuje tema, posvetite vreme tome i istražite do kraja. Ako je to moguće, naravno. Ako je to moguće. Ok, pošto se... Čačnuli smo tu temu skrivanja podataka, to jest podataka za koje se ispostavi da nisu tačni. Priča se o tome kao o skrivanju podataka, ali očigledno je da ovde provejava nit toga da oni ne da skrivaju podatke, nego prosto nemaju pojma. Dileme, ok, da li su zli i skrivaju podatke ili su nesposobni i nemaju pojma ništa o podacima? Ili oba. Šta je, ili oba? Nesposobnost. Inače, to je svojstveno našoj državi. Dosta stvari što ljudi misle da nešto ide sporo, zato što je korumpirano, zato što je ne, zapravo obična nesposobnost. Dešavaju se tako previdi u zakonu, previdi svuda u uredbama, u institucijama uopšte. To je zapravo neorganizovanost i neka inertnost sistema koji je naučio da funkcioniše po nekom pravilu, ko zna kad uspostavljenom, zadužan je neko da radi nešto, taj ode u penziju, umjesto njega dođe neko ili ne dođe niko i uopšte tako se to dešava i to je nekako normalno. A što se toga tiče, prethodnog onog, samo bi se nadovezao, nadam se da će ova situacija s ovom statistikom oko korone zapravo malo smanjiti veru u statistiku uopšte. Zato što mi smo preizloženi statistici. Svaki dan mi čitamo da je neki procenat nečega radio nešto, tamo bio, ne znam šta radio, i stalno neka statistika. To je preterana informacija, pitanje koliko su te informacije zapravo validne kad pogledamo dalje. Lično odavno upozoravam da se ne mogu sve informacije koje uradilo bilo ko uradio neko istraživanje nečega i objavio, da se to nekritički posmatra.
Jer ako se posmatra kritički, ti si odmah protiv toga. Ne. Samo da vidimo metodologiju, da vidimo o čemu se radi. Ne bih sad konkretno pominjao šta se radi, ali zapravo od raznih sektora, što državnih, što nevladinog, da kažem, sektora, svi koji se bave nekim istraživanjima, to rade zapravo u sopstvenom interesu. Neko ne radi u javnom interesu. I tu, a kriju se iza javnog interesa u načelu, je li tako? I tako isto i država. Država postupa sve to u javnom interesu, onda nam izbacuje podatke koliko ljudi na respiratorima i kao, šta ja da radim se? Šta da radim? Pročitam 15-oro danas na respiratoru i šta? Od mi stušeram se. Mislim, ne vidimo. I tako smo mi izloženi previše informacija, kao isto, kao koliko skočilo danas 100, juče 50, pa će biti 70. To treba staviti u neku meru, očigledno ćemo mi živeti s ovim virusom i samo treba napraviti tri kategorije. Izađi napolje, budi oprezan ili zatvori se u kuću. Šta to ima više? Ako ćemo živeti s tim i uopšte sa bilo kojom bolešću sličnom, ovo je samo dokaz da mi bolesti nismo iskorenili, iako su mnogi, jel tako, mislili da su kao da sad živimo mi super slobodno. Ali opet ne treba preterano paničiti. Pa šta sad da se radi? To ne treba da sad, to znači da sad treba svi da budemo obučeni u kese i da se tako dodirujemo. Jel tako? Samim tim što smo... evo, hipohonder. Samim tim što smo mi bili onoliko dugo zatvoreni u kućama, nakon tog zatvaranja videlo se zapravo koliko ljudi žele da budu sa ljudima, koliko sav taj, nazovimo ga progres i sve to, čak i rad od kuće koji se ljudima smučio. Ljudi su nekad molili da kad bi mogli raditi od kuće, sa njim se smučilo. Mole Boga pobegnu od žene, dece, muža, babe, dede, majke, oca, gde god su bili. Zato što više hoće se ljudi druže, hoće da... I to je to. Znači, neke stvari su se samo ubrzale i recimo... Sve te neke marketičke stvari koje su padale, koje su se povljivale, sada padaju i korona će svašta od toga redefinisati zapravo. Mm-hmm. Jovana, šta će nam informacije kad prestaneš da se smiješ? Izvini, ovo ću kaži, mislim, ono, ja nešto, nisam neki veliki fan ljudi, meni super. Da, ona bi u podrumu živjela da bude. Ja sam pravi, oni preperi, znaš. Preper, to je, imam podrum sa... Šalim se, nije baš toliko strašno. On nekad je rekao, beži od babe, ono ima pocak da na mene misli. Ja stalno bežim od svoje babe, šalim se. Šta si mi pitao, izvini. Šta će nam informacije? Kakve mi odluke donosimo? Pa ne, pazi, nama informacije, eto tu, sad si krenut govaraš. Da. Nama informacije trebaju da bismo donosili odluke koje su to, ima onaj loš prijevac engleskog, ono informisani izbor, ali ti da bi donio odluku moraš da raspolažeš informacijama da bi znao na osnovu čega odlučuješ. Mislim, kako ti kažem, kad uđeš u prodavnicu, hoćeš da kupiš jaknu, probaš je, to je dolaženje do informacije, ti dolaziš do informacije. Da li ti je ona, prvo da li ti odgovara veličina, da li ti dobro stoji boja, da li ti je u njoj udobno i tako dalje, pa donosiš odluku, znači informisanu odluku da li ćeš da je kupiš ili ne. I isto važi za apsolutno svaku sferu života. Mislim, sad stvarno nisam otkrila nikakvu toplu vodu, ali kad pričamo o podacima, znači moramo, mislim, to je ono što, mislim, moramo da uložimo napor da ih, ovo što je sad Uroš rekao za statistiku, kako ćemo mi da ih primimo i da ih obradimo na stranu, što su oni već statistički obrađeni. I skočit ću sad malo iz teme pandemije. Mm-hmm. Ja sam stvarno očekivala pre, evo, tačno 4 godine, kada su sve agencije za istraživanje javnog mnjenja predviđale ono, ubedljivu pobedu Hillary Clinton na izborima predsjedničkim u Americi, da će industrija istraživanja javnog mnjenja da prođe kroz neku vrstu reforme ili da se ugasi ili nešto, jer su promašili ono što kaže moj ortak, ne gol, ne stadion, nego grad u kojem se igra utakmica. To se nije desilo. E, to nam isto govori, mislim, jer i ta istraživanja javnog mnjenja su isto ono, jedan vid statistike, koliko sa tim treba biti oprezan i ključ jeste u metodologiji, kriterijumima i načinu na koji se ti podaci obrađuju. I ne onaj broj testiranih u toku dana koji vidimo, nije od tog broja toliko zaraženih, nego od nekih prethodnih dana, ali je to informacija za koju sam ja povlašćena da je imam, jer sam novinarka, pa sam na vezi sa nekoliko laboratorija i, ne znam, Instituta za javno zdravlje u Srbiji, pa to znam, ali to građani Srbije ne znam. I onda kao, čoveče, danas je sredno, ne znam, ono 11.000, a samo, ne znam, 93 zaraženih, pa ne, mislim, tih 93 mogu da budu od prethodnih ko zna koliko dana, mislim. Mm-hmm. Tako da nismo u situaciji da donesemo dobro informisan izbor. Ja se stvarno nadam da će jednog dana neko, ono, neki lepši prevod za to smisliti, ali prosto, mislim, informacije su nam pre svega zbog toga značajne. Dakle, da bismo bili, ono, mislim, ljudi
koji upravljaju sopstvenim životima i donose odluke odgovorno svoje ime, da ne može sutra kaže da je neko drugi kriv. Ti u 99% slučajeva, kada nekakvu odluku ili izbor praviš, a tiče se ono tebe kao društvenog bića, možeš da kažeš da si bio doveden u zabludu, da si, i to, mislim, ono, uzmi bilo koji period, ono, novije istorije, ono, nemam pojma, znači, ono, ovaj krug društveni, ajde, tako kažem, iz kog ja dolazim, se jako gadi, recimo, ono, ratnih veterana, jer su oni svi dobrovoljci, za Boga, pa nije njih niko terao da idu na ratište, pa znaš kako, nije ih niko terao, ali ih jeste neko doveo u zabludu, znači, uskratio im sve činjenice i sve informacije, doveo ih u zabludu i prema tome, mislim, nešto kao društvo, i mi ipak jesmo dužni, ne možemo sad i stavimo na stup srama. Na primer, mislim, znaš, i, znači nisu imali priliku da donesu dobro informisan izbor, ostali su bez ruke, noge, života, mislim, ono, vratili se sa PTSP-om i tako dalje, i tako dalje. Mislim, navodim taj primjer jer je najočigledniji, najoštriji šta se događa kad nemaš informacije, a donosiš nekakvu bitnu životnu odluku, tipa da li ćeš živiš u rat da pogineš ili ćeš da sediš kući i da ostaneš živ. Ili da se vratiš iz rata zauvek oštećen, na primjer. Mislim, Tamo sam te, da, naravno. Informacija o tome koliko je ljudi bilo na respiratoru. Sad, kako kreće to vrzino kolo straha, nismo sigurni da li su informacije tačne i tome slično, je gradila strah kod ljudi da, eto, ovi su sad na respiratoru, to su sad garanto otpisani ljudi. Jer redko ko se sa respiratora izvuka. A to nije tačno. Da. I on, što, naravno, niti je tačno, niti je provereno, niti to iko objašnjava. Ali to je među ljudima, među mojom porodicom, među svima bilo, eto, kao vidiš, raste broj, to je to, gotovi smo. Mm-hmm. I posebno bih naglasila, to Jovana zna i još bolje od mene, u lokalnim sredinama je stvar još gora, još komplikovanija, još crnja i još nesrećnija nego na nivou o kom pričamo. Ako mogu tu da se ubacim, kad su lokalne sredine u pitanju, tu imaš sad jedan paradoks da smo se mi, kada je reč o dolaženju do informacija, vratili ne u 20. nego u 19. vek. Znači, mi smo znali, ako su gužve ispred COVID ambulanti dve postojeće u Kragujevcu, da ne valja ništa. I na osnovu toga smo mogli već da tvrdimo da oni podaci koje vidimo na TV-u nisu dobri. Ili nemam pojma, ono, tipa ja živim blizu VMC-a koji nijednog trenutka nije prestao da bude COVID bolnica. Ako dok skoknem po cigarete i vratim se kući, čujem 4 saniteta da prođu i idu ka tamo, znaš, ono, jasno mi je da, pošto to nije ranijih meseci događalo, jasno mi je da situacija ne valja. Ok, ali da... 21. vek je. Evo, ja ovde imam sada više informacija, to se često anegdotalno kaže, nego što je Bill Clinton imao dok je bio predsjednik. Šta je problem sa nama kada ne možemo da dođemo do informacije i kada nam treba kao maloj deci govoriti svaki drugi dan gde treba da tražimo informacije i kako treba da razmišljamo i zašto i dalje dozvoljavamo da budemo obmanjivani ako imamo odjednom fakat toliku moć i dostupnost svega mnogo veću nego pre 10, 15, 20 ili 30 godina. Kako smo dozvolili da se vratimo u taj 19. vek po pitanju informatičke pismenosti? To jest informacijske možda. To pitanje za mene? Da. Pa sve vrijeme dok pričaš, ja vrtim u glavi sve one scenarije postapokaliptičkih filmova koje toliko gledamo. I ti kao gledaš i kao, jer realno da je cela civilizacija propala pa da su se vratili na ono osnove neke nuklearne porodice ili neke mini komune koje funkcioniše i brani nešto dobro i nešto zdravo protiv nečeg zlog i nečeg bolesnog. Takav scenarij je moguć, mislim. Civilizacije su propadale, šta je sa Majama, šta je sa Aztecima, ili toliko su bili napredni pa su ipak propali. To što nam je toliko alata omogućeno i to što nam je tehnologija toliko bliska i lako dostupna, uopšte ne znači da je nećemo pogrešno koristiti i da nećemo do kraja nešto gadno zabrljati. Ne bih da zvučim potpuno pesimistično, ali opet je na tim nuklearnim porodicama i na nekim malim zajednicama se snalaze kako god znaju i umeju. Zato što ako se u potpunosti osloniš na nešto veće od tebe, može da krene po zlu, jeli? Baš sam teo to da dopunim sa, eto, ti si UNDP, mislim, tu ima UN. Kakav je globalni odgovor? Mislim, ok, UN je nastao sa ciljem koordinacije zemalja. Najjednostavnije je rečeno da ne brutalizujem tvoju profesiju i sve što znaš o UN-u, ali cilj, ok, hajde da sednemo zajedno, imamo problem koji se javlja na celoj planeti, istovremeno, i sve nas podjednako pogađa, prosto niko nije pošteđen, čak ni oni koji lažu da jesu, oni samo kriju, ili su nesposobni, pa se ne zna.
šta je nedostajalo globalnom odgovoru i na koji način su te, ajde da kažem, globalističke, bez nekog onako zavereničkog prizvuka, institucije uspele da, da podbace na taj način? Od, jel tako, Kiksa, Svetske zdravstvene organizacije oko detekcije i, i onog svega nakon toga sa Trumpom i tako dalje. Šta se pa tu desilo? Pa dobro, sad pitanje je, znaš, mislim, Svetska zdravstvena organizacija je jedna institucija koju ne možeš, znaš, ne možeš ti njoj da prišivaš, ono, znaš, razne stvari. U mnogim delovima se, evo, u pogledu naše zemlje, znači naše zemlje, Svetska zdravstvena organizacija je možda organizacija koja ima, ne znam, ono, ako ima 600 ljudi ili tako nešto u kancelariji, mislim, znaš, ne možeš ti sad od njih da očekuješ neka čuda. Ovaj, i oni su, znači, mislim, na neki hoću kažem, znaš, odgovornost da se brine o javnom zdravlju i da čuva zdravlje jedne zemlje je na institucijama zdravstvenim jedne zemlje. Ovaj, Svetska zdravstvena organizacija može da obezbedi, znaš, ono, globalnu koordinaciju, globalnu podršku, kanalisanje podrške i tako dalje, ali ne možda očekuješ da će Svetska zdravstvena organizacija sad da te spasi, znaš, ili da, ne znam, da zatvori granice ili otkud znam. Mislim da je upravo problem u ovome što si rekao, znaš, sama ta činjenica što svi imaju na svom telefonu mogućnost da komuniciraju sa svima, znaš. I što je sad internet u stvari postao globalno dostupan svima i što imaš toliko ljudi koji su online i komunikacija je toliko brza i trenutna, u stvari deo problema. Zato što sve što je godinama i decenijima bilo potiskivano, što nemogućnošću da ti uopšte uspostaviš kontakt, što nekim uredničkim odlukama, imao si možda dva medija pre, znaš, ili tri, što sporošću prenosa informacija, sada je potpuno, znaš, ukinuto. I sada je svo to kamenje, znaš, okrenuto i sve te bube su izmilele. I ja mislim da to sad Bog Otac ne može da reši. Znači, nema te agencije, nema tog zakona, nema te međunarodne organizacije koje to može da reši i to je izazov sa kojim ćemo mi se suočavamo narednih, ne znam, 50-100 godina dok ga ne rešimo. Okay. I u takvoj situaciji, ono što mislim, kad si već pitao UN šta može da uradi i tako dalje, tebi vrlo dobro ti pokazuje paralizu tih institucija i paralizu funkcionisanja. Ti imaš mogućnost na televiziji da vidiš, ne znam, da se dešava migrantska kriza, da ljudi se ono umiru u Sredozemnom moru, ali ti ne možeš ništa da uradiš. Znači, ti nemaš čak ni institucionalni mehanizam da nešto uradiš. I u takvoj situaciji, kada je bukvalno novi način komunikacije pregazio institucije i zakone i sve ostalo, kada je UN u pitanju, mislim da moramo se vratimo ono back to basics, znači osnovama. Imamo tu konvenciju o ljudskim pravima, imamo čak i ono, znaš, kao stari novi zavet, ne ubij, razumeš, i tako dalje, ljubi bližnjeg svog. Nemaš ti to u starom, izvini. Pa dobro, ali hoću da kažem, znaš, vraćaš se, ja mislim da treba da se vratimo na te neke osnovne, kako se zove, osnovne vrednosti. I da krenemo i da počnemo od njih, znaš. I da gradimo, kako ti kažem, neke nove odnose. Okej. Okay. 6 sati je, imamo još malo vremena, hajde pošto je poslednje predavanje. Naravno, ko žuri, sasvim je u redu da nas napusti sada i propusti matine. Uroše, bližimo se jednom opasnom zaključku, a to je da nema nade. Okej, okay. Čuli smo, lokalne institucije su, ćao, ne može im se verovati, tu je malte ne, možda i najgore. Državne institucije su nesposobne ili zle, okej. Okay. Naginjemo ka jednom, naginjemo ka drugom, zavisi kako ko. Globalne institucije, od njih se ne može ništa očekivati. Potpuno smo informatički nepismeni, informacijski nepismeni, ne znam kako se to kaže, a look it up, da, informacijski nepismeni, i sami ne možemo da dođemo do validnog zaključka, to jest može onaj sitan procenat nas koji je dovoljno svestan, pa da sad čita na sve strane, svestan, ima vremena, ima interesovanje i tako dalje. Treba nam malo optimizma. Toliko je loša situacija da sam se tebi obratio za optimizam. Nažalost, nisam optimista odavno. Dobro, znam. Nisam optimista povodom ono, kako da kažem, povodom stanja u društvu, ne našem, svetskom, iz razloga što mi zapravo, kao što je Jovana pomenula 19. vek, mi se zapravo vraćamo u neku vrstu feudalizma. Mi, jako su nam do dostupne... Starog zaveta idemo izgleda. Da, pa da, ali to se ne meni, to su opšti poslovi. Pre toga nije bilo dozvoljeno ubiti, to što je sad rekao tamo neki bog, ali nije se moglo ubijeti ni nikada. Dakle, mi se vraćamo u neku vrstu feudalizma, ne zaboravimo da kao demokratija, navodna neka, kakva god da je,
Pa čak i u antičkoj Grčkoj ona je postala određena, nije bila stalna, ona je bila manje od 100 godina. Sve to što je ostvarno, znači civilizacija uvek ide kao, nikad mi nećemo. I u čemu se radi, znači kako kreće, znači mi gledamo kako se ceo svet zapravo feudalizuje, ne globalizuje. Feudalizuje se, znači bit će imati nekoliko kompanija koje će posjedovati sve podatke. Te podatke nisu u javnom interesu, nego u komercijalnom interesu. Pogledajmo Google, Facebook, šta god. Države pokušavaju se bore protiv toga, ali ne vredi. Države sve što su spore, em što su podložne lobiranju, mislim, je li tako? I mi se zapravo vraćamo u taj neki feudalizam gde ćemo imati suviše informacija, o tih informacija mi nećemo znati što su prave informacije. Čak i kad saznamo prave informacije, mi nećemo ništa moći raditi s njima, jer ćemo biti suviše mali da bilo šta promenimo. I to će biti to, znači imaćeš... To će biti to. Pa da, ali stvarno, imaćeš slobodne seljake koji su kao u načelu slobodni, ali zapravo će umreti od gladi ako nemaju posao, što se može desiti, ono, izgubiš posao za... imaš ušteđevine za mjesec dana i šta onda. I imat ćeš zavisne seljake, to su oni samo sa nižim poslovima, ne mogu reći roblje, neće nikad biti to, ali kao imat ćeš one sa najnižim poslovima koji neće moći da ostvare nikad stan, da ostvare nikad nešto i to će biti tako neko vreme i on će se opet desiti nešto. Uostalom, bilo koja civilizacija da je padala, čak i bronzano doba kada je nestalo i ono, 300 godina nakon toga niko ne zna šta se dešavalo, na primjer na mediteranskom delu, oni nisu bili svesni u tom trenutku da njima propada civilizacija. Ne želim da budem toliko pesimističan, nećemo naravno propasti drugačije, ali nešto se definitivno menja. Sreća naša što je ovaj virus, da kažemo, nije toliko opasan, mogla dođe neka kuga, mogla dođe nešto drugo, naravno. Ali samo je pokazalo koliko su zemlje nespremne, koliko je ošto ceo svet nespreman. Kao najbolje je prošla Nemačka koja je zaboravila svojim sporim sistemom da ukine neke bolnice koje su bile državne, da ih privatizuju i ne zna šta da radi. Zato je ona dobro prošla. Svi ostali u Švajcarskoj je bio raspad kad se pojavilo. Bilo malo mesta. I to su Holandisti. Tako da su, to je posledica prošle krize koja nije rešena kako treba 2008. godine, da je samo ono puj pike ne važi, evo pare nekim bankama, evo pare nekim, evo malo, upumpaćemo, štampaćemo novac, štampaćemo ovo ono, i sve se kao nikom ništa. Ta kriza dalje postoji. Ovo je samo produbilo. Znači, svet nije izašao iz one krize. Tako da, to je taj problem. Ne rešavaju se stvari, svet ide u tom nekom pravcu, ljudi su ljudi. Ljudi nikad ne žele da veruju neke zvanične informacije. Većina ljudi. To što mi mislimo da neki ljudi veruju u lažne vesti, zapravo većina ljudi veruju u lažne vesti. Većina ljudi želi da veruju u lažne vesti zato što je tako lakše. Zašto postoje ljudi koji gledaju glupe filmove i uživaju u tome? A to je otprilike taj nivo. Sad ne treba ni podeštavati ljudi. Ti ljudi možda, oni, napred njima su dostupni pravi podaci, ali ne veruju u njih. I to imaš je to. Imaš jedan tu psihološki moment. Znači, toliko je ono scenariju koji nam se događa globalno jeziv, da ljudi pribegavaju... Kako, šta misliš pod scenariju? Pa ne, kad kažem scenariju, mislim pandemija. Mm-hmm. Prosto, znači, imamo virus o kome ne znamo dovoljno, za koji ne postoji lek, za koji ne postoji vakcina. I živimo neku vrstu paralize, evo, sastavit ćemo godinu dana uskoro. Govorim globalno. Mm-hmm. I, dakle, ljudima je psihološki lakše da veruju da je korona izmišljen virus, da to nije virus nego bakterija, da ne postoji i tako dalje. Zašto? Zato što u tome pronalaze utehu da situacija nije tako strašna, dakle, da se ne radi o bolesti za koju ne postoji lek ni vakcina, nego da je to nešto izmišljeno kod određenog dela ljudi iz čisto psiholoških razloga, jer im je lepši taj lažni scenario od ovog za koji ja sam, mislim, priča sigurno za istinito, ono da virus stvarno postoji, onda prosto pribegavaju tome i to nije neobičajeno, ono, psihološki mehanizam negiranja koji svako od nas upadne u životu, ono, mislim, prosto nešto ti se odbija pred očima, ti odbijaš da veruješ i živiš koje se to ne događa ili još pričaš, ne, nije. Nije tako, nego je ovako. E sad, kad je reč o ovom, ono, mislim, pesimizmu, optimizmu, ja imam utisak da čitava ova kriza ima u sebi nešto što bi moglo možda otrežnjeće da deluje na svet i tu se ne bih izjašnjavala da li je to pesimistično ili optimistično. Ali zaista to što je Evropu i Severnu Ameriku ovoliko pogodila korona kriza, mislim da nam govori o jednoj prepotentnosti tog dela sveta koji sebe voli da smatra progresivnijim, razvijenijim i tako dalje, da smo mi zarazne bolesti, ja stvarno ubrajam i Srbiju u taj korpus razvijenog sveta,
da smo mi prosto zarazne bolesti svrstali u nešto se događa tamo negde gde nema pristupa čistoj vodi, nekakvim tamo, ne znam, ono, štrokavcima koji nemaju gde da se okupaju i tako dalje, koji su manje razvijeni od nas, ne znam, spavaju po krovovima garaže ili već ne znam ti ni ja šta. Bio je taj SARS koji, eto, mislim, ono je nas skoro pa zaobišao, MERS koji nas je u potpunosti zaobišao, pa još pazi, taj MERS i u nazivu ima, jel, taj bliskoistočni moment, to je tamo negde. Nije ni ovde, nije ni u, ovaj, ni u Severnoj Americi. Epidemiologija sa najvećim civilizacijskim dostignućem, verovatno vakcinom, gurnuta potpuno u drugi plan, u nju nije ulagano, investirano, ono, mislim, to će, ono, bilo koji lekar specijalista, ono, se čak i među sobom šale, kao, nisam epidemiolog jer sam učio, ono, na fakultetu, pa nisam završio kao epidemiolog. Znači, u potpunosti skrajnuta, gurnuta u stranu, ovaj, i onda nam se, eto, desi da neko pojede šišmiš. Ako mogu samo časak, postoji onaj sindrom učenog čoveka, da kažemo struke, a to je ono, pojavljuju se neki doktori koji kažu, na primjer, ne znam, virus ne postoji, virus je izmišljen, nemojte nositi maske, pite, ne znam, sirup od belog luka, šta god. I to je taj problem što ljudi onda se vataju za doktore, pritom to jesu pravi doktori, ali to nisu epidemiolozi. Jel' tako? Ma čak ćeš naći ti neke koji jesu, ali imaju agendu. Prosto ono, imaš i ono narcisoidne poremeći koji hoće da bude u centru pažnje i on će sad da kaže nešto ono kontra... Dobio svoju priliku, kontra ono smisla i zdravog razloga. Da, 15 minuta slabo je ono poremeći, to je to. Okej, činjenice da... Okej, konstatovali smo da ljudi nisu informisani i da mnogi znaju da nisu informisani, ali mnogi misle da jesu informisani i da su shvatili sve. Samouki epidemiolozi su svuda. Svi sve znaju, prate statistike, znaju na pamet. Kako razbiti te iluzije i dovesti ih do neke tačke koje će kritički da razmatri ono što misle da znaju ili pa, znaš šta, se ne baviti time uopšte? Ja i dalje verujem da pre svega mislim da mi nemamo alternativu što se tiče izvora podataka, mislim da nemamo alternativu zvaničnim institucijama i, mm-hmm. da i dalje mislim da treba da se krene od toga. Da mi imamo u našem zdravstvenom sistemu i u Batutu i svuda ljude koji su apsolutno kompetentni, koji mogu da uzmu i da objave, da tako kažem, kršteni dataset, koji je ono objašnjen i metodološki jasan i slaže se i računski i logički. I mislim da bi od toga trebalo da krenemo. Znaš, mm-hmm. I sa svim zagradama i zvezdicama i fusnotama, da on, ali da bude objavljen. Znači da kaže, ok, ovaj dataset ne uključuje ovu i ovu laboratoriju, jer tamo nemamo link, nemamo kompjutere, na primjer. Ali onda znaš na čemu si, znaš. I nema, znaš, kako kažem, ja mislim da će ljudi razumeti i mislim da taj jedan iskren odnos konačno treba da se uspostavi, znaš. Mm-hmm. Između koga? Pa između ljudi koji su na izvoru tih informacija i koji objavljaju ove podatke, koji de facto jesu podaci od veoma, veoma važnog značaja, posebno u ovoj sad situaciji, da treba apsolutno da se krene od toga, jer sve drugo potpuno pogubno utiče na poverenje. Mm-hmm. Ja. I mislim da to apsolutno nema nikakvu alternativu. A sad, kako... Ako mogu samo pitanje za Jelenu, pošto mislim da iz tog, da kažem, građanskog sektora, ko bi i da li bi građanski sektor mogao biti dobar medijator uspostavljanja tog poverenja između institucije i građanstva? I kojom metodologijom bi to moglo da se uradi? Pa kada kažeš građanski sektor, to čini mi se da je dovoljno široko da može da obuhvati i medije. Okay. A s obzirom to da su mnogi, ne mogu sad kažem, nezavisni mediji, ali hajde, da kažem, grupa nezavisnih medija da čisto bude nekako preciznije na koju mediji, grupu medija. Nezavisni mediji, NVO sektor. Tako, bilo koliko može da kaže, ok, treba da sedu... Civilno društvo. Civilno društvo, ajde, hvala. Treba da sednu ti ljudi zajedno sa tim i tim ljudima i da se dogovore. Ko je medijator u tom i kako se to postiže? Da sedneš i da se dogovaraš, mislim da bi se to završilo kao ovi nesrećni razgovori opozicije i vlasti, tako da nisam sigurna koliko je to pametno odatle krenuti. Ali bar ljudi koji su do te mere upućeni i imaju i znanje i mogućnosti i proveravali su izvore od kojih su dobijali informacije, da bar sednu sa tim stručnjacima iz svih mogućih institucija i da bar uporede do ono do čega su došli. Bez ne maljutiš. Mislim, BIR nije iskopao sve i svašta. I BIR nije jedini. Brojne nevladine organizacije i mediji se bave time. Rade pojedinci, rade ljudi koji nisu novinari. Hajde da bar ono, ne znam, ako bi mogli da sednu i da uporede izvore informacija koje
koje imaju, pa da dođe do neke sredine i da se, kao što Sloba kaže, bar izađe sa nečim vrlo iskreno. Ali zaboravljam jedan važan segment realnosti, dakle ja ne sumnjam ovo što Sloba kaže da u Bačatu ima stvarno ono čestitih ljudi koji su koji imaju znanje i veštine da izvuku ovo, kako nazvu, krštene podatke, sviđa mi se to. One sekunde kad bi se takvi ljudi pojavili, tebi bi izleteo jedan Zlatibor Lončar koji bi te ljude optužio da oni žele da u Srbiji ima što više umrlih. I to je ono, sve vreme izbegavam ono da upotrebim termin postistina zato što je već ono, ne ofucan, nego je u fronclama. Ali, znaš, ono, ti imaš te ono, ljude koji su ono, u epicentru svakog društvenog i političkog procesa, koji će stopirati istinu zato što će da učitaju u to neko političko značenje. Znači, ono što sam rekla na početku, kao, ljudi, ok, sad znamo da su podaci koje smo imali do nekog momenta bili pogrešni. Ne kažemo da ste lagali. Nemojte odmah izlaziti s tim, niko od nas nije lagao, vidi ruke keve mi, majke mi i tako dalje. Nije bitno. Bilo, prošlo, do greške je došlo, ajde da vidimo kako je do greške došlo i ajde da vidimo šta su tačni podaci. To se neće desiti upravo zbog toga. Mislim, mi smo videli reakciju Zlatibora Lončara prvog dana kad je Predrag Kon izašao sa onim do čega je on došao za Beograd. Vi hoćete da bude još više mrtvih. Pa to je taj zid o kom smo pričali malo pre. I tu, mislim, ono, to, ja nemam pojma, mislim, ja da znam kako to probiti, ono, bila bi vođa opozicije, ali pošto ne znam, onda ništa od moje političke karijere, tako da. Da li mislite, poslednje pitanje, da li mislite da IT sektor ima neku ulogu u toj vrsti, ajde da kažem, informatičke revolucije, informacione revolucije, i da li postoji mogućnost da evo, ovi ljudi koji su ovde i koji su nas slušali doprinesu opismenjavanju, dolaženju do tačnih podataka, insistiranju na otvorenim podacima i drugim inicijativama koje, da kažem, često mogu biti pozitivne iz industrije koja je dosta toga već promenila u našem svakodnevnom životu, kojim god redom. Možemo sad krenemo od tebe. I da i ne, zato što čini mi se da pogotovo domaći naš IT sektor, ako smo još malo izađemo iz Srbije, čini mi se da je to region, ako ne i šire. I to su ljudi i kompanije koji imaju sopstvene komercijalne i različite interese. Tako da i to je stvar koju treba da uzmemo u obzir. Ono što mislim da treba poći iz uloge pojedinca i tebe, u skladu sa tvojim sopstvenim kapacitetima i mentalnom jeli, snagom, da li da se upustiš u tako nešto ili da ono, izađeš napolje i šetaš psa i prosto živiš neki svoj život i ne upuštaš se ni u šta online, nego i nalaziš načine da prosto preživiš. Nemam uopšte jasan neki odgovor na to pitanje. Mm-hmm. Načelno, ako gledamo jeli, da stvarno nešto treba raditi, apsolutno da, kapacitete ima i znanje ima. A sad, koliko ima interesa, vidjet ćemo. Mm-hmm. Slabo. Pa znaš šta, pazi, informatičari su generalno, koliko ja vidim ovde u poslednjih par dana, krivi za sve. mislim, činjenica jeste da postoji verovatno 6 različitih sistema i u kojim čak se, kad sabereš ti 6 različitih sistema, čak nisu ni sve institucije u tih 6, nego postoje one institucije koje nisu ni u jednom sistemu. Ali nisu informatičari u suštini krivi za to. I mislim da da nemaju informatičari neku posebnu ulogu i da naša IT industrija u ovoj konkretnoj situaciji nema neku posebnu ulogu i ne može nešto mnogo, Bog zna šta da uradi. Ono što mislim sa druge strane da je veliki potencijal u okviru IT industrije jesu privatni podaci. Znači jedna potpuno druga stvar, da tako kažem, ali opet povezana. Mislim da država i državni podaci su u principu dosta relevantni, naročito, na primjer, statistički, ali da je njihov problem u tome što se vrlo retko prikupljaju i imaju neku frekvenciju koja nije bliska realnom vremenu. Sa druge strane, ti imaš veliki broj podataka sa platformi za elektronsku trgovinu, mobilni podaci mobilnih operatora kretanju korisnika, satelitski podaci, podaci sa društvenih mreža i tako dalje. Znači, postoji gomila podataka iz privatnih izvora preko kojih ti možeš da, čak i kao donosilac odluka u državi, saznaš neke stvari. Naprimjer, ti imaš anketu o radnoj snazi preko koje se procenjuje, ne znam, zaposlenost, nezaposlenost, ona se radi svaka 3 meseca, kad udari korona, ti imaš problem ta 3 meseca, jer nemaš podatke. Ti bi mogao, na primjer, da uzmeš i da gledaš
trendove na osnovu podataka o poslovima koji su, na primjer, objavljuju na sajtovima kao što je Infostud i da barem dobiješ neku ideju o tome šta se dešava, neki osjećaj, neki slab signal šta se dešava. Tako da mislim da u tom smislu veliki potencijal za saradnju između državnog i privatnog sektora postoji u budućnosti, čak i u situacijama kao što je korona, jer možeš da pratiš posledice nekih velikih potresa društvenih u odsustvu boljih podataka državnih. I tu mislim da može da, da naša industrija odigra neku ulogu, ali mislim da smo, nažalost, još uvek vrlo daleko od korišćenja tih podataka. Mislim, mi nismo, kako ti kažem, kao što vidimo, u stanju ni ove podatke iz državnih izvora da, da konsolidujemo i da ih obijemo i da verujemo u njih. Jasno. Jovana? Pa vidi, znači ne postoji ono profesija koja ne može da ono doprinese društvu, ako sam dobro shvatila ono suštinu, suštinu tvog pitanja. Informatički sektor konkretno. Informatički sektor, sigurna sam da u ovoj konkretnoj situaciji postoje stvari u kojima može da pomogne. Čak ne bih isključila mogućnosti da dobra volja postoji. Ali iz mog iskustva, kada reč o bilo kom sektoru koji nešto hoće da pomogne ovom društvu, pa mora da se obrati, ne znam, ono, organima države i vlasti, biva odbijen, jer mi pričamo o jednom ono, krutom, zastarelom za bilo kakve inovacije, a pogotovo tehnološke, ono, nespremnom sistemu gde nailaze na otpor. S druge strane, pričamo o jednoj od najproduktivnijih, mislim, ono, 100 puta smo čuli kao ono, IT sektor nam je za ponos zato što ono, izvoz njihovog znanja, proizvoda i tako dalje u vrednosti toliko i toliko. Dolazimo do ovog momenta koji je Jelena pomenula. Da li ćeš ti raditi nešto, zatvoriti se taj svoj mehur, ono kao za srpske prilike dobro zarađivati i živjeti jedan lagodan ono, život i biti, zapravo se učauriti i skloniti se od svega što se oko tebe dešava, raditi za strane klijente i s punim pravom reći boli me uvo za ovo ovde, ne mogu stvarno da osudim nikoga, ili ćeš ono, da dozvoliš toj svojoj ono, društvenoj savesti jel, da ipak dođe do izražaja i u principu da rizikuješ zaista da ozbiljno ono nadrljaš, gledali smo to u raznim drugim oblastima, ne vidim što bi neko samo zbog toga što je IT bio pošteđen nadrljavanja, ne mogu da nađem bolju reč. Usvojeno. Uroše, iskopajte zemunice, naoružite se i čekajte da prođe ili imamo neki kapacitet za promjenu? Spremite konzerv. Pa, ulovit ćemo nešto. Konzerv bi čarca. Da. Pa, znaš kako... Jednostavno, moramo se pomiriti da ćemo neko vreme živjeti sa ovim, a i kad to prođe, sve će izgledati vjerovatno drugačije, mi ne znamo kako će on izgledati. Tehnologija tu nikada nije bilo, tehnologija nikada nije problem, problem su ljudi. Šta se želi zapravo postići tehnologijom? Da tako, ima više vrsta tehnologije, možda neko pravi igrice, živjet će super od toga što ljudi sede igraće igrice, neko možda radi ne znam, specijalne efekte za filmove, pa će ljudi to konzumirati. Ali zapravo tehnologija sa ovim nema puno veze, bar u ovoj meri. Ima tehnologije proizvodnje vakcina ili tako nečega, ako gledamo tako šire. Mm-hmm. A zapravo problem je u ljudima. Tehnologija napreduje u tom nekom smislu, podataka, informacija ima sve više, ali ljudi nisu evoluirali. Podjednak broj ljudi veruje u mitove i legende, samo što su oni danas, svaki dan se menjaju, ali zapravo uvek će biti 3-5%, ne znam, izuzetnih pojedinaca, a ostalo će biti, ne znam, kako krene, zavisi od obrazovanja, zavisi od svega, zavisi od porodica i svačega. Tako da, samo se stvari ubrzavaju. Dokle će doći stvarno, ja ne mogu ništa da tvrdim, ali gledajući poslednje od raznih tih pokreta koji se ubrzavaju, počevši od ovih sa crncima u Americi, na primjer, koliko je to eksplodiralo, baš verovatno zbog korone više nego što bi bio obični protesti, do ove, od cancel kulture, do svega danas, i to će sve doći do nekog nivoa, zapravo delovaće, kao što Jelena pomenula, onaj apokaliptični svet, da će svako na svakoga, svako će svakom se zamera nešto i na kraju tu će se, ono, korona će biti u nekom drugom smeru, kao postoji neka korona, a ovo ostalo će biti zapravo... Nema nikoga, ne postoji više ideje u svetu, to je problem. Mi smo nekada imali neke ideje, bilo ono je dobro, loše, ali postale su neke ideje, neki pokreti koji bar obećavaju neki progres. Danas više nema ničega. Danas je ideja, uzmem neke pare.
to je otprilike to. Ali sve je to jedina ideja koja postoji. I to nije dobro, jer ljudi bez ideja, bez nekog, bilo kakvog nekog načina razmišljenja više ne mogu stići, pogotovo gledajući šire civilizaciju celu. Mi nemamo više. Je li ima u Kini neka ideja? Nema. Je li ima u Americi neka ideja? Nema. Sve je ekonomski rat, ko kome koliko deficit milijardi ima dolara u maju. Je li tako? Maske, gde su, gde se prave, ali to je sve opet nekako, ne postoji neki način, kao bar neko ono, imali smo komunizam, imali smo, ne znam, socijaldemokrati, imali smo tako neke razne pokrete, pa ne bi to kakvi su, ali su imali bar nešto, oni su davali bar neku sliku, koliko bilo ona lažna ili ne, ali se kao ajde stremimo ka tome. Danas nema više toga i to je taj problem tog sveta koga zapravo ne postoji ideje koga će da vodi. I zapravo mi smo ogolili stvari do najnižeg nivoa i to je ono, znači mi smo kao civilizacije postali ono kič. Znači, ono, najgore za svakoga, svakom da se ponudi nešto i to je to, a to je konglomerat svega i svačega, što bi, što, kako se pravilno kaže, postalo je bećarac. Dobro. Ljudi, ušli smo u apatiju, trebaju nam ideje. To je zaključak ovog panela što se mene tiče. Oni pričaju ideologijama, u stvari. Znači, pa ideje uopšte, ne samo ideologije, pa, okay. Mislim samo na politiku. Kaš, na, ja sam izvukao zaključak o idejama. Ne, treba nam bolje ideologije, trebaju nam bolje ideje. I na tome ćemo da završimo. Hvala vam puno.